Nakon što je Marica Mihajlović iz Sremske Mitrovice javno optužila ginekologa za akušersko nasilje zbog koga joj je umrla tek rođena devojčica, ovo je postala jedna od gorućih tema koja je potresla javnost. Još jedna majka optužila je istog doktora da je zbog njegove grubosti ostala bez deteta. A oglasila se i majka iz Vranja, koja je također optužila lekara koji ju je porađao za nasilje i da je zbog toga ostala bez svoje bebe. Koji su naredni koraci posle završetka obdukcionog nalaza bebe Marice Mihajlović i kako sistemski rešiti ovaj problem? Ove odgovore ćemo potražiti od naše gošće, profesorke doktorke Vesne Turkulov, državne sekretarke u Ministarstvu zdravlja. Dobro jutro. Dobro jutro, profesorka. Dakle, prvi obdukcioni nalaz je završen. Prve informacije koje smo dobili je da je beba Marice Mihajlović preminula usled nasilnog porođaja. Sada se očekuje i otpusna lista. Da li ima nekih odstupanja u odnosu i da li je obdukcioni nalaz završen? Pa vidite, obdukcioni nalaz je, da kažem, preliminarni nalaz. Kada neko premine, radi se obdukcije, naravno, ukoliko lekar koji je lečio pacijenta i traži obdukciju, uradi se obdukcije i nakon obdukcije se dobije preliminarni nalaz, ali konačni nalaz bude tek za jedno dve nedelje, 10 do 14 dana, kada bude patohistološki nalaz, kada mikroskopski budu pregledani svi materijali i tek tada možemo reći da je to kompletan obdukcioni nalaz. Znači, ovo se zove preliminarni obdukcioni nalaz i otpusna lista se izdaje sa tim najčešće preliminarnim nalazom, s tim da će da stoji u napomeni da će za dve nedelje biti konačni obdukcijni nalaz kada se kompletira sa patohistološkim nalazom. Pitali ste da li bude odstupanja, nekada bude i nekih odstupanja i iznenađenja, ali uglavnom to bude ono što se očekuje, što se već našlo da je uzrok smrti, a sad da li možemo baš da kažemo da u samoj otpusnoj listi da je nasilni porođaj do toga izme, možemo reći da je dete bilo mrtvo, da je bio takav nalaz, koliko sam shvatila, nagnječenja mozga, ne znam, neka krvarenja. To se može konstatovati u obdukcijnom nalazu, ali ne može se obdukcijnom nalazu reći to je nasilni porođaj je doveo do toga. To će tek, mislim, istražiti u narednim koracima koje će se preduzeti. Dobro, ovo nije prvi slučaj koji je potresao javnost. Evo, vidjeli smo već u najavi dosta slučajeva. Kako sistemski rešiti ove probleme? Znate šta, treba o ovome pričati, ne treba problem gurati po tepih. Mislim, sama trudnoća je jedno drugo stanje, zato se zove drugo stanje, jedno specifično stanje i svakako da je svaka trudnica, ne samo što je fizički, nego i psihički promenjena i zaista je to jedan vrlo osetljivi period života kada ona strahuje i da li će biti sve u redu sa bebom i da li će se porođaj okončati onako kako bi trebalo da bude u redu. Ono što smo svi svesni da je zaista ima svakakvih i lekarstva, i zaista, verujte, to su trenuci kada u toj panici nekada čovjek stvarno ne reaguje adekvatno. Porođaj je, da kažemo, jedna situacija kada su moguće komplikacije, kao i pri svakoj drugoj intervenciji, hiruškoj i pri svakom drugom lečenju. Komplikacije su uvek moguće, ali ih treba svesti na minimum, ali ono što je nedopustivo, to je neko grubo ponašanje, neka neljubaznost, to je ono protiv čega se mi borimo. Kada pitate kako sistemski rešiti, mi moramo da se borimo protiv toga, da toga bude naravno što manje, ali prosto i ljudi su različiti i nekada prosto takva situacija u panici, nekad čovek i kaže nešto možda što ne bi trebalo ili verujte, nemaju vremena ni da se posvete svim pacijentima, ali svakako trebamo raditi na tome da to svedemo na najmanju moguću meru. Ministarstvo će preduzeti kao i uvek što preduzima sve neophodne korake da se to sankcioniše i da do toga više ne dođe. Dakle, ovaj slučaj sada zaista uperio svetlo na ogroman problem akušerskog nasilja. Žene su masovno počele da se oglašavaju na društvenim mrežama uopšte u javnom prostoru kad je u pitanju taj problem da beleže svoje iskustva vezana i za verbalno i za fizičko nasilje koje su trpili od lekara i od medicinskog osoblja. Dakle, ono što ste rekli, u panici i u toj situaciji možda neka povišena reakcija, možda, nažalost, dogodi se i pogrešna procena, ali ono što je zaista nedopustivo je da iko trpi nasilje u tom trenutku.
Pa sad vidite, ja ne znam šta bi tu, mislim šta je u stvari karakteriše kao nasilje. Tu u samom tom akušerstvu imate neke zahvate koji su malo grublji i neprijatni kako bi se istisnula beba. I zaista ti ginekolozi imaju neke manevre kada moraju da pritisnu stomak, u stvari i babice koje vode trudnoću da pomognu da se beba istisne napolje. Tako da zaista oni neke zahvate tako primenjuju. Ono što se dešava često, mislim, ja sam imala, mislim, takva iskustva davno, ali hoću da kažem da zaista nekada i žene u toj panici u bolovima i ne skoncentrišu se na disanje, na porođaj, nego viču i onda prave dramatiku i tenziju i oko njih su druge žene koje se isto porađaju, svaka ima svoj bol i svoj doživlje, tako da sve to stvara zaista jednu nervozu i situaciju, tako da prosto situacija jeste takva, a žena naravno zabrinuta da li će sve biti u redu, tako da apsolutno se slažem, samo nedopustivo i svaka neljubaznost, vređanje i svako... Pa žene pišu da ima i seksističkih, mizoginih, grskih, vulgarnih komentara od strane... To je nedopustivo, to je nedopustivo. Mislim, bilo gde, u bilo kako, bilo gde, a pogotovo u zdravstvenoj ustanovi i pogotovo... Ovde će istražni postupak pokazati svakako i kad dođe konačni obdukcioni nalaz, istraga će se sprovesti i vidjet će se šta je tačno bilo, nadamo se. Evo, će li istražni postupak se sprovoditi isto za ovaj slučaj porodilje u Vranju, koja je policiji prijavila lekare zdravstvenog centra Vranje koji su je porađali i, kako tvrdi, zbog nehumanog porođaja došla je do posledica po zdravlje njene bebe. Hoće li tu biti istražnog postupka? Pa vidite, policija i tužilaštvo rade jedan deo posla, a ministarstvo radi svoj deo posla. Ako bude prijave ministarstvu, ono će, mislim, može da odradi nešto što se tiče tog dela. Nakon saznanja o ovom slučaju, čim je ministarka saznala da je do toga došlo, naravno da je pokrenuta prvo unutrašnji nadzor u toj zdravstvenoj ustanovi, onda je bila inspekcija ministarstva zdravlja, taj ogranak u Novom Sadu, je izašao na teren, napravio je taj, da kažemo, nalaz, tražen je spoljni nadzor, tako da će sada doneto rješenje o spoljnom nadzoru, tako da će potpuno neutralni lekari iz drugih ustanova, relevantni stručnjaci, napraviti jednu kompletnu analizu. 15-30 dana je rok po zakonu. Ministarka insistirala da to bude što kraće, da to bude 15 dana, da se dobije, tamo će dotle stići i konačan patohistološki nalaz. Mora se sagledati potpuno da li je preduzeto sve što treba, da li je adekvatno vođena medicinska dokumentacija, da se saslušaju svi akteri u tom događaju i tek onda će se moći sagledati da li je sve rađeno kako treba po procedurama, da li se postupalo onako kako je trebalo i da li se izašlo iz tih nekih okvira, a opet tužilaštvo radi svoj deo posla, na to ministarstvo, mislim, nema upliva. I naravno onda ukoliko bude došlo do toga da se neko proglasi krivim generalno. I šta će onda biti? Kako će postupiti ministarstvo, a kako će postupiti pravosuđe u tom smislu? Kakve su sankcije za tako? Mi ne možemo da ne znamo kolike će mere biti, ako na to mislite kolike će mere biti i kolike će kazne biti, ali ako se neko od lekara u bilo kom procesu proglasi krivim, može da se pokrene postupak oduzimanja licence pred Lekarskom komorom Srbije. Lekarska komora je ta koja izdaje licencu za rad. Kad neko završi fakultet, položi državni ispit u Ministarstvu zdravlja, se obraća Lekarskoj komori koja mu izdaje licencu za rad i Lekarska komora je ta koja izdaje licencu za rad, koja se periodično obnavlja i koja može da vam oduzme licencu i onda se pokreće postupak tako da neko može da ostane i bez licence. To je apsolutno, znači može da bude neko i osuđen i da mu se oduzme licenca, odnosno dozvola za rad. To je apsolutno moguće u svim situacijama, ne samo u ovoj. Očekujete neke sankcije u tom smislu? Pa ukoliko bude neophodno, sigurno da da. Sad imamo i zahtev žena i porodilja uopšte da pri porođajima imaju pratnju, dakle da je dozvoljeno članovima porodice, suprugu, partneru da bude prisutan, ali ja mislim da nije stvar u tome, da je važnije da im se obezbede dostojanstveni i dobri, pravi, profesionalni uslovi, a ako neko želi da ima pratnju, to je samo plus. Dakle, neće pratnja rešiti problem, zar ne? Apsolutno se slažem sa vama. Vidite, koliko sam ja shvatila sad ovih dana, ljudi, zapravo žene, kažu, traže pratnju da bi neka vrsta bodyguarda bila na porođaju, da bi izbjegla se. Apsolutno, ako mene pitate kao lekara, kliničara sa preko 30 godina staža, ja sam lično protiv prisustva roditelja na porođaju. Pre svega, kao infektolog, mogu da vam kažem da je to epidemiološki apsolutno neopravdano. Ne samo sad u sezoni respiratornih infekcija, nego generalno. Prisustvo osoba koje ne učestvuju u porođaju je nedopustivo u sali. Drugo, istovremeno, porođajne sale, ne znam da li ste ikad imali prilike da budete, su mesta gde se
se porađa više žena istovremeno. I kako sada neči suprug da prisustuje porođaju kada se istovremeno tu porađaju i druge žene i apsolutno nemate mogućnost za izolaciju gde će ona biti u nekom posebnom boksu i opet neće biti na oko lekarima, pa znači tu su monitori, tu prati se više porodilja, taj porođaj jedan proces koji traje satima i satima. I to je jedan dugotrajni proces i one moraju biti sve na monitoringu i na oku i babicama i lekarima. I sad kako vi, ako je kod svake njen suprug, to je prosto, meni nije normalno. Osim toga, porođaj je takva situacija gde žena treba da se skoncentriše. Prvo, verujte da nimalo nije ni prijetno, niti lepo, kad i ona treba da se skoncentriše na svoju bebu i na disanje i na to kako će se završiti, a ne da, mislim, prosto nije situacija ni prizor takav da mislim da bi trebao neko da ide. Ja mislim, ne znam koja žena baš to želi da je neko gleda u tim njenim najtežim, mislim, ne najtežim trenucima, to su lepo izrudi posle toga, ali hoću da kažem, to su i bolne situacije i neprijatne i prosto mislim da to nije mesto gde treba da bude neko ko ne učestvuje u tom događaju. Posle kada bude otišlo kući, bit će prilike za sve lepo, ali mislim da porođaj i upravo to što ste vi rekli ne rešava to problem. Svako ko čuli ste ovih dana... Zaslužuje poštovanje i pravi tretman. Čuli ste ovih dana sada da i ministarka govori puno i to je sad pričano i u ovom planu u narednom periodu, da se zaista porodilište su već inače i pre ovog nemilog događaja mapirana kao neka mesta gde treba posvetiti posebnu pažnju i gde treba uložiti i na obezbeđenje boljih i sanitarnih i građevinskih i svih drugih uslova. Tako da, apsolutno, to treba poboljšati uslove, treba raditi na poboljšanju, naravno, i zdravstvenog kadra i na sasvim nekim drugim stvarima, poštovanju procedura, a mislim da prisustvo muževa na porođaju i pratnje na porođaju može da donese nekad samo dodatne probleme. Verujte, više problema bude sa pratnjom nego sa porođajem. Onda desi se i da kolabiraju, vi morate da se bavite nekim, to su situacije, ne mogu svi ljudi da gledaju takve situacije, onda se više bavite njime, a odlačite pažnju od porodilje. Dobro, ajde da probamo konkretno da kažemo šta je neprihvatljivo konkretno u porođajnoj sali prilikom procesa porađanja verbalno, a šta u fizičkom smislu, mislim, na nasilje. Verbalno nasilje apsolutno nikakvo. Mislim, to mislim, nikakvo ni psovanje, ni vređanje, ni omalovažavanje, ali često su skloni i možda i babice da povise ton i lekari kada neka žena viče bespotrebno da se skoncentriše, da diše, jer trošite energiju na neke nepotrebne stvari, da se skoncentriše i da diše. Znači, gde je ta granica između povišenog tona? Nikakvo vređanje. Pazite, apsolutno samo da povide i da kaže, molim, skoncentrišite se na to, ali nikakvo vikanje, nikakvo psovanje, nikakvo vređanje, to je nedopustivo. A fizičko nasilje, ja mislim da svaka vrsta fizičkog nasilja nedopustiva, osim tih nekih, kažem, manevara, ako su neophodni da bi se istisnula beba, ali svakako drugo... Jedno slučaje je bilo i pominjanje vređanja na nacionalnoj osnovi. Da, to je nedopustivo, apsolutno. Mislim, bilo kom smislu, znači to je nedopustivo. Nedopustivo. Kako stoji situacija sa najavljenim planom rekonstrukcije porodilišta? Pa, to je ovih dana bilo dosta reči da se zaista u planu je rekonstrukcija porodilišta, skenirana je situacija na terenu, ima zaista porodilišta u manjim mestima u istočnoj Srbiji koje su zaista u vrlo lošem stanju, tako da će se prvo ići na njihovu rekonstrukciju, a tek mislim da su u mnogo boljem stanju u većim zdravstvenim centrima i u kliničkim centrima je mnogo bolja situacija, ali pre svega će se ići na prioritet, će imati ta porodilišta gde je zaista procenjeno da je tamo najlošija situacija, da su prioriteti, pa onda sve ostalo. Takođe, pitanje za nas kao pacijenti, ako doživimo tako nešto, dakle, verbalno ili bilo koji drugi oblik nasilja, kome se mi onda obratimo? Da li imamo pravo? Naravno da se ima pravo imati i zaštitnike prava pacijenata kojima se svakako treba obratiti, ali ako vi mislite da je to prešlo neki prag, da kažemo, i nasilja, pa onda tu, mislim, tu su i druge institucije i policija, naravno, za tu vrstu nasilja. Ako mislite došlo do neke stručne greške, da je nešto bebi nauđeno ili majci, onda se to obraćate ovom zdravstvenom delu i ministarstvu. Da, ajde sad da vas pitam malo za Republički fond za zdravstveno osiguranje. Našli su se tu i neki inovativni lekovi, ako se ne varam, 22 terapije, kažu među kojima 16 najsavremenijih lekova za lečenje velikog broja onkoloških oboljenja. Ajde da malo obuhvatimo i tu temu. Kada će se to naći u bolnicama?
Pa to će biti brzo, vidite, zaista moram da kažem da čovjek bi zaista ugrešio dušu ako ne bi rekao da zaista veliki broj inovativne terapije je obezbeđen u našoj zemlji. Naravno, u onkologiji je zaista prava revolucija napravljena s uvođenjem ove terapije. Verujte, čak i metastaze se povlači, zaista se bolesti zaustavljaju. E sad, postoji neka procedura i da bi neki lek, ne samo da nije dovoljno obezbediti novac, nego treba da prođe neka procedura preko Agencije za lekove i medicinska sestra, sredstva da bi on dobio dozvolu, da bi ušao u zemlju i da bi ušao u proceduru, da dobije sve dozvole, tako da to nekad protekne i par meseci, ali vrlo, vrlo brzo će biti to. I zaista, kad ste pomenuli i Republički fond i svakako država, moram da kažem da iza nas je period korone, ja kao infektolog sam od prvog dana bila u koroni, zaista mogu da vam kažem da je zaista se i država potrudila i da je zaista svih lekova bilo. Kako se šta pojavilo na tržištu od inovativne terapije, antivirusne terapije, od te biološke terapije, zaista svega bilo i to stvarno smo svedoci toga da je velika nabavka bila i opreme, ali i lekova. Zaista svih smo imali na tržištu. Kako se pojavio? Mislim, ja sam učestvovala u izradi tih vodiča. Zaista svaki lek kako se pojavio negde, mi smo ga uvodili u protokol i zaista je bilo svih lekova. Tako da se trudi država koliko god može. Ja mislim da su napori zaista veliki. A ovo su teme na koje smo svi osetljivi. Znate da su, mislim, da su nažalost porast onkoloških pacijenata je veliki. Da tome moramo i ministarka na tome insistira i država da se tu stavi akcenat na ranoj dijagnostici. Svakako upravo, rana dijagnostika znači lečenje. Ali onda bismo trebali da možemo da zakažemo pregled, ali to zakazivanje pravi velike probleme, zato što ili je problem u ljudstvu, ili je problem u terminima, u vremenu. Mislim da tu mora... Evo, imamo podatak da endokrinologija, oftalmologija, možda najteže magnetna rezonanca, također se čeka jako dugo. Jesu se smanjilo čekanje za magnetno? Pa smanjuje se. Smanjuje se. Mislim, čuli ste verovatno i da ovih dana da uveden, da kažemo, sistem taj digitalni praćenja liste zakazivanja i to zaista treba revidirati liste i videti. Pazite, nije svejedno da li neko prvi put ide, da li je neophodno da se dijagnostikuje neka bolest. To apsolutno mora da ima prioritet, odnosno neke kontrolne magnetne rezonance. Imate vi puno ljudi koji zakažu neka kontrolna snimanja, što može da pričeka. Nije primarno. To je posle neke terapije da se vidi efekat terapije, ali ono što svakako mora da bude u svrhu dijagnostike, to je da bude što ranije terapija. I kad ste pomenuli endokrinologe i oftalmologe, zaista veliki broj oftalmologa i endokrinologa je otišao u privatnu praksu, tako da i po domovima zdravlja zaista imamo deficit ovih specijalnosti, tako da su i razlozi za čekanje sigurno veliki zbog toga. Pomenuli ste malo pre COVID. Šta se dešava sa bolnicom u Batajnici i u Kruševcu? To su bile COVID bolnice. Jeste. COVID bolnice su zatvorene kao COVID bolnice. Ti objekti i dalje, mislim, stoje na mestima gde postoje. Još uvek se prave planovi šta su prioriteti, šta će biti. Da li će tu biti neke ustanove za palijativno zbrinjavanje? Postoje neke ideje da tu budu dijalizni centri prilagođeni tim bolesnicima koji se godinama dijaliziraju. Tako da za sada ideja da budu palijativni centri i dijalizni centri. Za sad je to najbliže nekom konačnom rešenju, ali još uvek nije konačna odluka doneta, ali se prave planovi. I sad, pomenuli ste malo pre zdravstvene radnike, odlazak u privatnu praksu, odlazak u inostranstvo. Šta možemo da uradimo po tom pitanju da lekari i zdravstvene osoblje da ne ide u inostranstvo? Šta tu može da se još uradi? Pa može da se uradi, sigurno da može da se uradi. Sada, u toku prošle godine, u dva navrata, mislim, verovatno ste to videli, dva puta po 100, i to već godinama unazad traje, primljeno po tih, da kažemo, 100 najboljih diplomaca medicinskih fakulteta po nekim kriterijima, tačno se dobije rang lista. I eto da država zaposli najbolje diplomce. Međutim, često i ti najbolji diplomci biraju samo tercijarne ustanove, kliničke centre, jer su oni nekako već profilisani da upisuju doktorski studij, da nastave školu i da ostane tamo, a oni slabo iskazuju želju da odu u neke ruralne predele i tamo gde su potrebe velike. A pošto su oni, da kažemo, najbolji, oni, trudimo se da izađemo u susret njihovim željama. Ono što se svakako, na čemu se mora raditi, to je, da kažemo, i naravno povećanje i plate zdravstvenim radnicima, ali i uslova. Mladi ljudi moraju da ostvare neku egzistenciju. Ako nemaju obezbeđen stan, ako nemaju posao, oni ne mogu da planiraju nikakav svoj život.
život, apsolutno, kojih mogu da žive. Zaista plate u zdravstvu sada nisu tako male, ne kažem da ne bi mogle da budu mnogo veće, ali zaista treba obezbediti i stambene uslove i mnogi druge stvari da bi jedan mlad čovjek mogao da krene u život. Nažalost, dosta ljudi odlazi u inostranstvo. Ja sam lično, mislim, protiv toga i zaista, ako država nekog školu i ulaže u nekog da ode, da neko dobije gotovog stručnjaka u koga nije uložio ni dinara jednog, to je zaista pretužno da nemamo da lečimo naš narod, da neko odlazi. Tako da sam ja, mislim, protivnik toga, tako da uvek je bilo i težih i boljih vremena, tako da se moramo svi zajedno boriti svakako da zadržimo, odnosno da obezbedimo uslove da mogu da ostanu i da žive normalno svoje plate i pre svega krov nad glavom, ako tako mogu da kažem. A također želeli ste da prokomentarišemo, s obzirom da smo slušali vesti zajedno, s obzirom na vašu struku da ste infektolog, ova pojava sada i respiratornih infekcija, ali ovo zapravo pad, odnosno odsustvo vakcina, odnosno želje da se deca vakcinišu, nam dovode užasne, odnosno gotovo epidemije u 21. veku, nekih bolesti koje bi trebalo da su davno iskorenjene. Jeste, pa mi imamo i pri ministarstvu radnu grupu za COVID i ostale respiratorne infekcije, baš smo imali ovih dana sastanak povodom ove situacije. To je ranije krizni štab je prerastao u radnu grupu gde su uglavnom infektolozi i epidemiolozi, gde se razmatra epidemiološka situacija. Sada trenutno svake zime imamo porast respiratornih infekcija. Sada trenutno, osim COVID-a i gripa, imamo i pojavu velikog kašlja, to ste čuli, i to što je prijavljeno, to u stvari nisu, to su samo oni koji su dokazani, koji su išli kod lekara, mnogo više onih nedetektovanih koji kašlju dugo, ali ili nisu išli lekaru ili nisu testirani na pertusis, na veliki kašalj. Problem je što je zaista sve više dece nevakcinisani, i to standardnim vakcinama čak ne možete da kažete, hajde, ako je neko ko COVID-a bilo nekih sumnjičavosti možda kratkog vremena, ali ovde zaista vakcine koje postoje decenijama, koje su toliko pouzdane i bezbedne da se ne vakcinišu deca, prosto je zaista hrabrost velika roditelja da svoje dete ostave nevakcinisano protiv nekih bolesti koji su iskorenjeni. Mi danas nemamo difteriju, vi danas nemate difteriju, nemate poliomijelitis, dečju paralizu. Mnogi bolesti su iskorenjene zahvaljujući vakcinaciji. Sad mi u 21. veku treba da pričamo o nekim bolestima, da se javljaju bolesti kojih već nema dugo zato što su deca nevakcinisane. I to, verujte, što je neko područje razvijenije, da ne kažem u severnim krajevima naše države, je manji obuhvat vakcinacijom i tu je više obolih od ovih bolesti. Da, nažalost. Verovatno se koriste, informišu se putem društvenih mreža, interneta, antivakserski lobby, naravno im je uticaja, nažalost. Kako ljude nagovoriti da budu savjesni i odgovorni prema svojoj deci, prema sebi? Vidite, mora se pričati. Ono, mislim, što je bilo sa tema i ovih prethodnih minuta, ja se slažem da su ljudi izgubili možda i poverenje u lekare zbog upravo ovako nekih nemilih događaja. To baca jednu ružnu sliku na sve zdravstvene radnike. Jednom izgubljeno poverenje se teško vraća. Pre svega treba raditi na poverenju i građana i pacijenata prema lekarima, i mislim, to mora biti obostrano, razumete, ali morate prosto ljudima približiti da je to zaista veliki rizik da vi ostavite vaše dete nevakcinisano, da dozvolite da dobije težak oblik ili morbila malih boginja ili pertusisa tog velikog ili magareće kašlja, i da čak možda i umre od komplikacija takve bolesti za koju prosto ne bi smela da se desi, jer vakcinisani, i ako dobiju, to treba da bude u nekoj vrlo, vrlo blagoj formi. U stvari, vakcine treba da podstaknu imunitet, da se stvore antitela, da ne dobiti, ili ako dobite da bude u vrlo blagoj formi, da bude potpuno odsustvo neke komplikacije. To su stvarno sumanute teorije koje meni su potpuno neprihvatljive. Povezuju autizam sa vakcinama. Povezuju to, pa od onih teorija zavera da su unutra čipovi neki, da su, znate, mislim, to su tako, a kad pročitate ovako nešto, kaže, evo sad ću samo citirati ovde doktora Nebojša Bohutski, koji je izjavio da jedna od komplikacija morbila su proliv zapaljenja srednjeg uha, dolazi do upale pluća, a može da dođe i do zapaljenja mozga i smrti. Vakcine. Tako je. Ukoliko se ne vakciniše, da. Ako se ne vakciniše, da. Da, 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 da. Da, da, govorim za male boginje. Upravo, jer je to i tema, jedna od tema. Kaže da je 2017. i 2018. bilo 15 smrtnih ishoda kod nas, među kojima je bilo 4 dece mlađe od 5 godina. Ovo ponavljam, već sam ovo rekao. Jeste. Periodično se dešavaju epidemije i morbila, tako periodično, i to upravo među nevakcinisanom decom, u tim područjima gde je obuhvat vakcinacijom, ali
a svakako vi znate za tu MMR vakcinu da je taj lekar koji je doveo u vezu to, da je to posle priznao da to nije bila istina i da njemu oduzete licenca, ali to je objavljen radio u eminentnom časopisu i sad je to jako teško objasniti, ali zaista vidite, svaka infekcija virusna može da dovede do nekih komplikacija, pa tako, ali zaista komplikacije od vakcine su toliko minimalne, mislim, do lokalnih neželjenih i svih tih nekih reakcija na vakcinu, to je zapravo uzdrmavanje vašeg imunološkog sistema i mora biti neka minimalna reakcija, ali to vas zaštiti trajno, naravno, ili dugotrajno od nekih bolesti. Ali prosto neverovatno da, recimo, za skoro 4 godine će biti sada od kako je počela globalna pandemija, da zapravo ne možemo da podignemo svest o važnosti vakcinisanja. Prosto. Evo vidite sad ova situacija i trenutno govori. Sad se i novi problemi javljaju, ne samo vezano za COVID. I sad kad ste rekli, mislim, ono naš, šta apelujemo sad i u ovom periodu zimskom, mislim, kao pre svega i kao Ministarstvo zdravlja, naravno, da se pojača kontrola u zdravstvenim ustanovama, nošenja zaštitnih maski, obuhvat vakcinacijom zdravstvenih radnika, pre svega, mislim, protiv sezonskog gripa i naravno pridržavanje svih mera i uputstava. Ko je najugroženiji od sezonskog gripa? Stariji ljudi uglavnom primaju vakcine. Uglavnom, oni su najdisciplinovaniji, mogu vam reći. Jeste. Oni su u stvari u najmanjem riziku zato što se najmanje kreće, osim ako ne idu po lekarima. Tako da, u suštini... Su... Da, možemo da naučimo od njih zaista nešto. Pa možemo, oni su uvijek bili najredovniji. U svakom pogledu i najdisciplinovaniji. Tako da, od njih treba učiti. Ali uvijek su imunokompromitovani. Znači, mala deca, stari, bolesni, oboli od hroničnih, malignih i drugih bolesti su najrizičnije kategorije. Dobro, vakcina protiv gripa se dobija jednom u sezoni. Jednom u sezoni, da znate, ima dovoljno vakcina, tako da dovoljno ima 60.000 doza vakcine, ima, tako da, i to kvadrivalentnih, tako da apsolutno pokriva. A što se tiče COVID-a, s obzirom da ga još uvek ima, mi koji smo vakcinisani, da li treba da uzimamo sad booster doze? Pa znate kako, sad se sve više priča o hibridnom imunitetu, to je taj da malo ste vakcinisani, malo ste prebolili koronu, svi smo više puta i vakcinisani i koronu dobili, pa to je taj hibridni imunitet, tako da praktično kad vi prebolite koronu, a sad već dosta ljudi i po ne znam koji put dole ste se malo boostirali, odnosno dodali ste na vašu vakcinu, tako da ste se na neki način imunizovali, tako da sada zaista je opala vakcinacija i pritisak na vakcinaciju ovaj COVID, obzirom da je puno sa ljudi već i vakcinisano i da je još preležalo, pa još se još dodatno obnovilo, da kažem, osvežilo svoj imunitet. Ajde za kraj još da probamo da malo popričamo i o ovoj temi, o zakonu o zabrani pušenja u zatvorenom prostoru. Ministarka je najavila to, kako ide to sprovođenje? Pa to ide svojim tokom i tu opet naravno imate neke prepreke, naravno i od ugostitelja, opet na tim ministarstvu financija, sve neke druge karike u lancu moraju da se slože da bi se to sprovelo u delu. Mislim, na dobrom smo putu i mogu vam reći da je veliko interesovanje javnosti kada će se već jednom doneti taj zakon. Sad čak i mene prijatelji poznajeni se rođu pitaju kada će biti već jednom taj zakon, pošto željno ga iščekuju. Pazite, svuda je bilo uvek otpor u početku, pa inostranstvo, znate, od kad je zabranjeno pušenje, popet i dalje ljudi idu po kafićima. Prosto je to nešto što je svuda i putuju ljudi i kreću se, nešto što uvijek naiđete na otpor u početku i posle se to prihvati kao nešto što je normalno, tako da... Pa će to poboljšati zdravlje? Pa, nadamo se da, svakako da je pušenje kao veliki faktor rizika za mnogi bolesti, ne samo pluća kardiovaskularnog sistema, nego čak i onkogeni potencijal malignih bolesti, tako da sigurno da bi trebalo da poboljša. Zahvaljujemo se na gostovanju. Nadam se da ste mnoge korisne savjete koje ste čuli ovog jutra da ćete ih zapamtiti. Tako je, isprovoditi. Tako je. Bila je doktorka Vesna Turkulo, državna sekretarka u Ministarstvu zdravlja.